Faris Mahinić nam dolazi iz Mostara, ima 19 godina. Kad sretneš Hanku, prva pesma, Safeta Isovića. Faris je izazivač ovde. Kad sretneš Hanku, sjed u baku, u mahali u sokaku, sela mi je, pozdrav je. Mladi Faris Mahinić iz Mostara, ima 19 godina, a sada jedno dobro poznato lice koje ste zapamtili možda prošle sezone, Ivan Simić iz Valjeva. Noć mi te duguje, Zdravko Čolić, prva pesma koju iznosi ovaj momak. Dolazi noć, gasi se dan, a noću sve se čuje i svaka pjesma truje. Noć mi te noćni sam čovjek, noća si do vijek zbog tebe. I zbog tebe kucat ću, lupat ću ljudima na vrata. I budit ću ulicu, pjevat ću svima iz inata. I reći će opet je popio, vidi ga kako se upio, opet je vrata poljubio, a ja pijan, a nisam popio, ni kapi neka se čuje, ni kapi ko da mi vjeruje, a jesam. Dobro, hvala, čuli smo Ivana Simića iz Valjeva. E sad ponovo Faris Mahinić iz Mostara. Kad bi znala šta mi srcu značiš, još jedna tradicionalna pesma Safeta Isovića. Šta mi srcu značiš, da mi ne sjala, il bi
srce zaledila. Bili mi se smilovala i vas dan mi suncem sjala. Hvala Farise, ponovo Ivan Simić iz Valjeva. Šta je ovo? Ovo je Balkan, Milan Stanković. Ljubice, ljubice, praviš mi ljubice za sopice. Kandidata u svakom smislu, pa i žanrovski, ali naravno podjednako imate pravo da se takmičite, da čujete šta će žiri reći, komu se više dopada zapravo čija interpretacija. Pozdravimo Farisa Mahinića iz Mostara u poziciji izazivača i izabrani Ivan Simić iz Valjeva, naš poznat kandidat. Dobrodošli. Dobro, evo glasat ćemo. Idemo, 3, 4, sad. Idemo ona! Dobro, Faris prednost. To je 5-2 u korist. A bilo bre. Farisa Mahinića iz Mostara, što zapravo znači... A ne ti. Pa ko drugi? Ana i Snežana su kasnije. Ma nemojte to da radite. Nije Ana, nije u redu stvarno. Šta gledaš? Što gledaš sa strane? Pa udari svoj taster. Udari svoje. Šta? Pa nije bitno gdje smo gledali, šta je problem? Mislim, da li 1-2, 1-2... Pa nema šta 1-2, pa valjda si smislio za ovih 9 minuta. Sad mislim Saša Popoviću, jer je kandidat broj 1 divan. Pa dala si dvojici. Pa zato što mislim da jedinica nije za... Milije. Za Milije. Ti odlučuješ za kandidata, ne za mentora.
Ne, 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 nije tvoja šoljica čaja, ma, njegov repertoar. Ma, otkud ti to znaš, bre? Ma, ja to znam. Pa nisi se tu dokazao, mili. Pa evo, sad sam uradio sa Haraldom Bešlićem, na primjer, pesmu i šta sad? To, on nije ma, za mene. Ma, nemo, na, pusti to, Kali Bešlić. On dečko peva, bre, sevda. Kali, ja, ali ne treba žiri da odlučuje kod kojeg mentora ide, treba, nego šta mu se više sviđa. Tu postavljamo. Imamo i to pravo. Ne, imamo to ne. Pravo. Imamo kao žiri. Mene da nije bilo sramota, ja bi isto to uradilo. Ne, imate pravo, ali ja mislim da treba da glasate u ovom duelu koji je bolji. Bez obzira ko je bolji kandidat. Pa ja mogu da kažem i da je kandidat Simić isto bio bolji u ovom duelu. Pa dobar, nisi to rekao. Bolja boja. Pa čekaj, čekaj. Ajde, izvoli, Ana. Izvoli. Sigurni, pa čekaj, ja pričam već pola sat. Ajde. Pazi, Ana, sigurni, bolji pokret na sceni. Sigurni, pa nisu falširali ni jedan ni drugi, da to moram da priznam. Jesi ti gledala u telefon ili slušala kandidat? Što? Kako kandidat nisu broj jedan fenomenalan, a razlog je što nisam... A koji ti je bio bolji, kandidat broj dva? Sigurniji na sceni. Sigurniji na sceni. Pa nije pao dok je igrao. Sigurniji na sceni. Dobro, ajde da čujem Bosanca, šta će Bosanac da kaže. Izvoli, Boske. Ovako, ja sam glasao za dvojku iz prostog razloga. Zato što je on uvek inovativan, uvek spreman, dobra boja glasa, dobio se jedan divan tembr u glasu, naročito u nizinama. Trudio se da skineš naročito prvu pjesmu, druga i nema tu šta pjevati, nešto Bog zna, trce, prce, tamo, vamo, ali si sve iznio, dobro odigrao, bio spreman, bio profesionalac večeras i zato sam glasao. Što se tiče drugog kandidata, mojeg komšiju Mostarca, ti si divan talenat i ništa preko toga za sad. Počev od naglašavanja, dinamike, tempa koji si trebao da ljuljaš, da vučeš, ukrasa naših bosanskih malo je falilo, više je bilo u kodama Šumadije nego naše Bosne. Prema tome, zato ti nisam mogao dati. Tačka. Da, da, pustio sam te da pričaš slobodno, zato što je ovo vrlo interesantna sad... odluka tvoja. Ja sam ali imamo sigurno... jednu nezahvalnu situaciju. Kaži. To je, mi smo stavljeni sada, stvarno nemamo nikakvu preporuku kako da glasamo u ime čega, granda, buduće zvijezde i tako. Mi to imamo, samo dozvoli sam. Ja sam obrazložio. Ali imamo jednu nezahvalnu. Procjena da li će nešto biti od njega ili od njega je vrlo nezahvalna u ovoj situaciji. Dečko je amater, prvi put ovdje. Bio je za tu kategoriju odličan. Ali svi elementi koji određuju pjevanje, ne. Ja se ne bih usudio da prognoziram da će od njega biti zvezda ili zvijezda. Prema tome, volio bi da, ali prema tome mi imamo taj problem da li ćemo pogrešiti. Ja u ime muzike mogu da glasam. Moja muzika, neki slušanje nije broj dva, ali ovi elementi koji određuju i njegova inovativnost tokom prošlih takmičenja, to je tvoja prednost u odnosu na drugo. Na prvo. Imamo repliku Milija. Može Mili da odgovori. Dajmo ja mogu odmah da ti kažem da za Ivana znamo, kandidat broj jedan, sigurno mogu odmah da predvidim da će napuni ovaj šou sa predivnim, pa divno, najljepšim pesmama istoriji naše muzike, pa i sa jednom predivnom interpretacijom. Pa divno. I to je ono čemu ovaj šou služi. A ko će biti zvezda, to... Naravno, pa to pravo si dobio. Narod si kandidata. Ja bih samo odgovorio na ono Anino, da li je on za Milija ili nije za Milija. Meni je ovo interesantno. Da jedan pevač koji, kandidat koji peva Sevdah, je li tako, dođe kod Milija. Da vidimo šta će Mili s njim da uradi. I to je vrlo interesantno. Mislim da će to i gledalcima biti interesantno da vidimo u nekom... Da vidimo da li Mili stvarno nešto može... Toga sam se ja i prepao. Šta za? Ništa, toga sam se i prepao. Dobro, ja samo kažem... Šalim se, bravo Mili, ti si kraj. Izvoli, Violeta, izvoli. Sad vam ne verim vreme, zato što je ovo interesanta diskusija. Mislim da je ovdje situacija jasna, da je kandidat broj 1 bio ubedljivo bolji. Mislim da samo kod kolega je preovladala želja da možda oni preotmu kandidata. Može biti. I preuzmu, dobro, pa preotmu sad ako ne damo. Baš tako, dobro si rekla. Ja znam šta sam rekla. Tako da, mislim da je samo to ovog puta u igri i mislim da na
trebamo da donesemo odluku po čemu glasamo. Da li će sad Mili biti dobar mentor za njega ili ne, to će vreme pokazati, ne možemo mi to unapred da osudimo, ali kandidat broj 1 daleko ispred kandidata broj 2. Šta kaže Svetlana? Pa ja sam htela da kažem da ovaj dečko je stvarno bio i tačni, intonativno, kandidat broj 1. Dobro. I na Ivana smo navikli, znamo da je on performer. Večeras Dušo si nestabilan, intonativno bio jako. Ali je šoua bilo. I to se od tebe očekuje. I izgledaš prelepo. Ali što se kandidata broj 1 tiče, meni si bio večera sjajan i samo sam htjela malu digresiju da napravim. Salence, da li je sada dozvoljeno da od istog izvođača mogu dve pesme? Uvek je bilo dozvoljeno. Od istog? Da. Uvek je to bilo, a vaša je stvar da li ćete onda glasati za to kandidata ili nećete. Da. Nisam to znala. Samo da ne budu dve spore pesme, sve drugo. A znači od dva ista... Može, Nikolina moja je pevala dve Severine ovde. Stvarno, nisam znala. Da, može. Sada je to dozvolio. Inače, čestitke obojice. Maro, izvoli. Moram da priznam da nisam nešto previše slušala šta su kolege pričale, samo hoću da kažem jednu stvar, opštu. Ivana je standardno, mislim, standardno si bio korektan, dobar, mislim, to ti tako radiš i nema tu sad neke velike evolucije, malo bolje pevaš nego Onomad pre godinu, dve dana. Pa reci mi da. Eto ga, to je to. Kandidat broj 1, mlado, vedro, neko čeljade, lepa energija. Apropo glasanja, nisam sad sigurna koliko ima smisla, ako je kandidat broj 1 izazivač, on se bori za svoje mesto kod nekog mentora, koje god mentora. Tako je. Pa zar mi onda ne treba da sudimo ko je bolji, a ne ko je za koga pogodan? Apsolutno se slažem. Tako je, to sam rekao odmah. Mislim da je to Ana Bekuta jako loše procenila. Znači, ako je on izazivač, ako se bori za svoje mesto, i ako je bolji, on je na to mesto ušao. Tako je. I to mi ocenjamo. Evo, pratit ćemo šta će da se desi s detetom. E, pa evo, baš. Pratit ćemo. Pa to je interesantno. Ne, to sad ne znači istovremeno, Ana, da je to dobro, ali onda se naša uloga kosi sa onime zbog čega smo ovde. Ovde, tako je. Pa ne možeš da glasaš za neko ko je slabiji zato da ne bi došao kod određenog mentora. Pa ne može tako. Prvenstveno, Momak broj 2. Eto, toliko popravio. Meni je to logično. On je za mene iznenađenje. Jeste, ali ti si na početku već rekla nešto što te je diskreditovalo u ovoj diskusiji, prema tome... Pa ja imam pravo na to, na svoj stav, da će Mili uništiti dete broj 1. Ja nisam nikad nikog uništio, svi su se... Da, ali onda i ovaj način, na koji tamo mentor ide da sedi i potvrdu. Kako tebe nisam otišio? Kako tebe nisam otišio? Pa čekaj, Mili! Imaš dve pesme, dva hita od mene, i? Pa šalim se, bre, ne loži se. Pa i Cecu si uništio. Maro, sad što si uništio, tako ćeš i ovo dete. Da, kao što je Ceca uništio. Pa da. I kako tebe sam uništio. Pa da. I Viki. Pa da. Bravo. Nisi uništio, samo se spustio nivo. Onda jedino preostaje na tome da ti, Saša, ovome odlučuješ, zato što u prethodnom paru je bilo nisam glasala, glasao, jer nije pogodno, i to će se dešavati. Ako to sečemo u korenu... Glasala. Da li je pogodak? Jo, nemoj da mi se praviš devičanstvena tu. Ćuti tu. Evo, Ana se budi! Ljudi, vi morate da znate da nas gleda što u ex-Jugoslaviji, što u svetu, što u Evropi, skoro 10 miliona ljudi. Molim vas, morate da budete korektni i pošteni, i ako vam je neko bolji... Čekaj, niko nije objasnio se mene šta je valjalo, šta nije valjalo. Samo da nešto kažem. Paušalno pričaj. Ti si pokušao da se izvučeš. Ja ću sada da priznam. Ja sam bila ta koja je ubacila ovog rovca. Da glasamo svi za broj 2, da on ostane kod Milije. A nemoj to da radiš, Snežana. A to je ukapirala šo. Ali to je bezobrazluh, nemojte moliti. Pa nisi je ovaj poza po tome da vodstvo. Bezobrazluh. Da završim. Ali to nikako ne znači da imam loše mišljenje o kandidatu broj 2 ni slučaju, nego sam ljubomorna što će kandidat broj 1 da ostane kod Milija. Samo je to razloga, nikakva zla namera. Ne vidiš ti kod trenutak istine. Dečko, kako se zoveš, Faris, čestitam ti na tvojim godinama i odabiru ovakve dve ozbiljne pesme koje si sasvim tačno i korektno otpevao. Sem krajeva. Iskustvo, naravno, nemaš. Bio nizak u prvoj pesmi. A kada ide broj 2, bio čist. Nije, ali možemo da pričamo. Znači, apsolutno nisam imala zle namere. Obojice ste na svoj način dobri, s tim što sam stvarno ljubomorna što će kandidat broj 1 da ostane kod Milije. Da, a nemojte to više da radite. Zašto?
ali jednostavno, čekaj. Ali evo glasala sam, pošteno. Gledajte zaista ko vam se više dopada i ko je bolji bio u ovom duelu. Publika će... Čekaj, Ana, ko ti je bio bolji u ovom duelu? Jedan. Dvojko. A, publika će dobro... Evo, 10 minuta. Da prograde šta će da se desi. Čekaj, čuti. Nebitno je moje mišljenje i nebitno je za koga ću ja da glasim. Jako je bitno, Ana. Bitno je ono šta će Mili da uradi sa kandidatom broj 1. Pa daj da vidimo, da li je sposoban. Pa ima, zna, komada, pa evo da vidimo. Gde mi ste kao kad sam vama svima radio, kako ne bi s njim mogo raditi? Mili su gotovi pevači. Šta pričate gluposti, brad? Oni su već zvezde, Mili. Pa nisu zvezde, nego, brate, ja znam da radim sa svakim i sa Ročevačem i sa Narodnjakom. Oni hoće da kažu da si ti kad si dobio Cecu, mene, Beku, tu, Severinu, bilo koga dobio gotove svršene pevača. Ovo su deca da to tek treba da razviješ. Ti nisi bila gotov pevač i niko nije bio gotov, radi toga što kad dođe kod mene dobije nešto drugačije. I oboje smo na novom terenu i gledamo desno. A ja sam bio nesvršene pevače. Čekaj, istina. Jeste, istina. Samo polako, Viki, s kojom pesmom si ti napravila karijeru? Kako si počela? Ko? Sa kojom pesmom? Mene loša sreća prati. Ko ti to napravila? Pa Marina. Futa i Marina. Da, da. A nije Mili? Ne, ne. Mili je na sledećem albumu uradio Volimo. A, čekaj, a ko ti uradio Coca-Cola Marlboro Suzuki? Futa i Marina. A ko ti uradio Tunel? Zlaja. Pa nisi ti ništa radio kod nje. Ono, Srbija. Ako hoćeš da se uključiš u konverzaciju, onda slušaj. Svaka pesma je novi projekat i novi svemir. I kad je pesma krene u određenom pravcu, što osmišljava producent, mi smo na novom terenu. Ta pesma može da propadne, može da razvali. Bili, ja sam razumio da si ti rekao da si ti napravio karijeru. Ja sam rekao da kad je ona došla ko me, došla je ona sa svojim pevanjem. I bilo ko dođe. Ali se to stavlja u jedan novi kontekst. Kad je to novo na tržištu, tada tržište reaguje na to, pevač postaje još veća zvezda nego što je bio, ili propadne. Mili, ne može niko da te obori. Sam ćeš sebe oboriti. Ne mora me niko, naravno. Niti me ne mora niko disati. Sam treba biti realan. Zato što mi ovdje u ovoj deci objašnjavamo o ovom poslu i ovom zanimanju. I treba biti iskren i treba biti realan. Popoviću, nemoj da obaraš. Mislim, Bosanac, ja lično mislim da je ovo super što je ovaj dečko došao kod Milija. I ja mislim. Iz prostog razloga da vidimo kako će njegova karijera, odnosno njegovi nastupi, tako je. I to je, mislim da je to Mili 100% u pravu, niste vi u pravu, ni Snežana, ni ti, ni Ana. A kome nije u pravu, odgovorno tvrdim da sam u pravu. Dobro, pa ćemo vidjeti. Šta ja nisam u pravu? Vidi, ovaj dečko za 4 nedelje ponovo ovde, 4 subote ponovo ovde, pa ćemo da vidimo šta Mili uradio. Šta ja nisam u pravu, pa on mora proći preko konjica. Ali mi još ne radimo s kandidatima. Čekaj, čekaj, čuješ ovo, Mili? Ja ga čekam na ulazu na prvom semaforu od Mostara. Ako bude radio. I dolazi da vježba, i dolazi kao gotov proizvod kod Milija i Mili će naravno da okači plaketu kako je najbolji. I ja podržavam mog druga Milija. On je najbolji. Sanja, izvolim. Pa neverovatno, koji god pravi. Tiho! Bez predmeta. Sanja, moram da. Joe, izvini, molim te. Ovako. Nažalost, moram. Prvi put ti se suprotstavljam. Ti si direktor cirkusa koji je ove životinje birao ovde da budu u kavezu, je li tako? Znači, tu nema nepoštenja. Ja stajem na stranu Snežane i Ane Bekute, ovoga puta. Dobro. Zašto? Niko ne osporava Milija, niti može da ga ospori. Ali on kod mene ne može da napreduje, kandidat broj jedan. Ali kod njega i tekako. Ali, Đorđe, izvini. Samo da završi. Kod nje i tekako. Zato što oni znaju materiju. Jeste, ali Đorđe, gledaj. O tome se radi. A mi kao članovi žirija smatram, znači ti ćeš sad to reći i ja ću se tako ponašati u buduće, da apsolutno imamo pravo da mislimo unapred na ovaj način na koji pričamo. Đole, molim te, tišina, i ti, Mili, tišina. Postoji velika razlika između tebe i Milija. U kom smislu? Ti si sad priznao da ovaj dečko kod tebe ne može da napreduje. Tako je. Ali Mili to ne priznaje. On smatra... Ja mislim da može i kod Đorđa. Ne, ne, ne. Zašto ne bi mogao? Ja bi od njega učio. Ja otvoreno kažem, jer on, njegova materija... Pritom, samo da ti kažem, dečko. Ja sam roker, on mi je mnogo bliži.
Jeste, popravio si pevanje. Ali ja sam uživao u dve pesme Safeta Isovića, kako si ih sašio, i drago mi je da ljudi od 19 godina gaje to staro. To je ogromna vrednost. Ali ti si javno priznao da on kod tebe ne bi napredo. Ne bi. Ali Mili kaže da će kod njega napredovati. I to je razlika između vas dvojice. Ja moram samo da vam kažem jednu stvar. Pa pratit ćemo. Mi takmičare, ako imamo, pogledajte, svako od vas ima glas. Svaki ovaj glas je sudbina nekog od njih. Tako je. Ako vi možete da pritisnete glas, e onda možete da radite i sa pop izvođačem i sa ovim. Tako je, Mili. Tako je, Mili. E, dobro, to je moje mišljenje. Onda, a ovdje se ocenjuje onaj koji je izašao da izaziva i ako je uspio da izazove, prvi put izađe i da sruši kandidata, vi ste dužni to da podržite. Bez ikakve kalkulacije ko, kome, kako, šta. Pa šta hoćeš sad ti? Mili, nemoj da mi uzmeš iva dva glasa što sam i ostalo. Čekaj. Mili je dobio aplauz. Prema tome, ja smatram Milija za predsjednika statista. Može. Sanja. Eto, svi smo se probudili i posmatram, slušam, neverovatno, koje god pravilo da uspostavimo, vi uvek nađete neku šupljinu, da malo odete levo, malo desno, vidjet ćemo da li će u narednim emisijama biti tako ili ćemo da se vratimo na onaj stari kurs. U svakom slučaju, situacija ovako kako vidite pred sobom, prema tome, čestitamo ti na prolasku i na tome što si uspeo da osvojiš Milija kao mentora. To je ovdje više nego očigledno. A sve ostalo će ukazivati na to da li je to bilo dobro ili ne. A da li će one biti dovoljno dobre ili ne, proveravamo.